Zbog izuzetno teške situacije na svetskom energetskom tržištu, u sredu je u Ministarstvu energetike održan sastanak sa predstavnicima svih toplana i lokalnih samouprava u Srbiji. U delegaciji Pirota bili su zameni gradonačelnika Miloš Colić i direktor toplane Bratislav Ćirić. Toplane su podnele izveštaje i sada treba napraviti dobar plan kako bi grejna sezona u Srbiji protekla bez problema. Naravno, izvestili smo, mi smo za nekih nedelju dana potpuno spremni, odnosno završavamo remont i bit ćemo potpuno spremni za grejnu sezonu što se tiče tog tehničkog dela. Ono što je bila druga tema, to je sam energent, onoliko tema je bila i naša finansijska spremnost za energentima. Naravno, mi smo jedna od nekoliko toplana koje ima mogućnost substitucije, govorili smo više puta o tome, znači trenutno koristimo komprimovani prirodni gas, ali bukvalno nam treba par sati da pokrenemo i naš sistem za mazut, tako da je to, da kažem, u ovim teškim vremenima veoma korisno. Izvestili smo ministarstvo i o sredstvima koje smo spremili za energente i sve i očekujemo dalje razvoj situacije. Već od ponedeljka biće raspisana javna nabavka za snabdevanje gasom. Ako se proceni da je to preskupo, gradska toplana u Pirotu ima mogućnosti da pređe i na drugi energent, mazut. Osnovni problem kod energenta je sada njegova cena, vidjet ćemo šta je isplativije, da li ćemo grejati na gas ili na mazut. Ja bih voleo da to bude gas i praktičnije i jeftinije, ali u ovom trenutku, ali vidjet ćemo kako se stvari odvijaju. U ovom trenutku stvarno je previše nepoznanica da bi govorili o tome kako ćemo grejati i na koji način, ali ovim sastankom i država je pokazala neku brigu i zainteresovanost za ono što će se dešavati u narednom periodu. Pri kraju je i remont postrojenja. Što se tiče tehničkog dela, toplana spremno dočekuje novu sezonu. Ostalo je par sitnica, ostalo je da vratimo kalorimetre koji su bili na overi i mi smo praktično za nekih nedelju dana potpuno spremni za grejnu sezonu. Jeste rano, ali stvarno smo žurili da bar što se toga tiče i mi i naši korisnici budemo spokojni i da tehnički budemo stvarno spremni za grejnu sezonu. Do početka grejne sezone treba da se realizuje i najvažnije investicije u ovoj godini, zamena toplovoda u Vukovarskoj ulici. Proces javne nabavke već je završen, tako da Ćirić očekuje da radovi počnu u narednih nedelju dana.